Ovo je bila jedna vrlo efikasna sednica Skupštine grada na vrlo demokratski način, gde smo mi usvojili puno izveštaja, a i puno odluka smo doneli o tome šta i kako dalje treba da radimo, naravno za dobrobit građana. Zadovoljna sam izveštavanjem izvestilaca naših koji su dosta jasno obrazložili tačke dnevnog reda. Odbornicima su one jasne zato što su oni imali materijal, međutim važno je da i građanima bude jasno šta i kako se radi i kakve se odluke donese na sednici Skupštine grada, a naravno da su sve odluke u interesu naših građana. Što se tiče usvajanja izveštaja o izvršenju budžeta za prvi 6 meseci, čuli ste načelnicu Jagodu Šnele, znači odlično je na prihodnoj strani, skoro 53%, što se rashoda tiče, tu je manje nego što je planirano, ali i ona to dobro objasnila da je to zbog izvođača radova, zbog nekih stvari koje su prenete iz prethodne godine, ali se i tu beleže značajni pomaci u narednom periodu, jer je ovaj izveštaj bio do juna meseca, tako da i tu ostvarenje je sada otprilike 60%. Ono što mi se takođe dopalo i to sam naglasila na kraju sednice, to je apel direktora Doma zdravlja i našeg odbornika da se ljudi vakcinišu, jer nažalost, evo vidite šta se događa, znači ni godine, COVID ne bira, znači pozivam još jednom sada ispred Skupštine grada ljude koji se nisu vakcinisali da to što pre urade, jer smo već u velikom problemu.